Tromesečnu stručnu praksu u opštini Čukarica počela je 14. generacija praktikanata. Predsjednik opštine Srđan Kolarić uručio je sertifikate prethodnoj generaciji koja je završila svoj rad. On kaže da je bitno da studenti u opštini steknu iskustvo koje će im pomoći u pronalaženju posla. Završenog fakulteta za mnoge bivše studente poslovni izazovi tek predstoje. Mnogi od njih znaju da su možda i previše učili, a malo toga izvodili u praksi. Stručna praksa je idealna prilika da se stekne pravo iskustvo i nauči mnogo novog, kažu oni koji su završili praksu u opštini Čukarica, ali i novi praktikanti koji praksu tek počinju. Upravo zato što nismo na fakultetu imali prilike da se susrećemo, sad mi radimo mnogo širni, sa javnim naukama nismo imali prilike da se susrećemo, tako da ovo su mi neka nova baš iskustva. Prezadovoljna sam zato što sve moje znanje koje sam stekla na fakultetu zaokružila sam ovim praktičnim znanjem, tako da svakome ko želi da stekne praktično iskustvo, preporučila bih naravno da se prijavi za naredni period prakse. Očekujem da naučim nešto, jer na neki način na fakultetu sve je to teorija. Nismo imali uopšte mnogo prakse, praktično uopšte nismo imali prakse. Tako da očekujem da sve ovde to naučim. Opštine Čukarice kažu da su veoma ponosni na tu praksu, tim pre što su mladi ljudi pokazali veliko interesovanje za praktični rad i pripremu za njihova buduća zanimanja iz oblasti ekonomije, prava, arhitekture, građevinarstva, političkih nauka i kulture. Njihova energija, njihove ideje, njihov potencijal udružiti sa iskustvom koji već imaju zaposleni u našoj opštini je put ka dobrom uspehu naše opštine. Nama je bitno da ti ljudi provedu najkvalitetnije vreme u našoj opštini, da što više steknu znanja i iskustva i sve ono što im je potrebno da preko mentora koji su u našoj opštini ostvare, da to vreme provedu na najbolji mogući način i da sutra kada izađu iz opštine uz pomoć sertifikata koje dobiju lakše dođu i do zaposlenja. Praksa 14. generacije traje 3 meseca. Sa sertifikatima koje je dobila 13. generacija, ali i sve pre koje su u opštini Čukarica, saznali su na koje sve probleme mogu naići u radu i kako ih mogu prebazilaziti. A to je glavni cilj u stvaranju sposobnih radnika koji vole izazove u poslu.